Ти свои помощные силы, Твои, да отступит для нас от отечественных именем Господа нашего Иисуса Христа и Христов Бога нашего. Не би све злом и нечистом и прелявом и отвратном и тузем духу запрещен силом Иисуса Христа, кои има ту власть на небу и на земли, кои рекао глувом и немом демону, изиди из човека и веше не улази njega, отступи познай ништавности о своем моћи, која ни на десниња нама нема власти, сети се онога који ти је по твојој молби, Naredi da uđeš u hrdo svinja, ustraši se Boga, čijem se naredom zemlja utvrdi na vodama Boga. Gospodi pomiluj! Da ispošalje blagote i iskupljenja, blagoslovi Jordana, Gospodi se pomolimo. Gospodi pomiluj! Da sredi na vodovu, očistilačko dejstvo na suštanstvene trojice, Gospodi se pomolimo. Gospodi pomiluj! Da se osvetimo svetlošću bogopoznanje i pobožnosti na ilaskom svetoga duha, Gospodi se pomolimo. Gospodi pomiluj! Da se naša voda ova odagnanje svake zanke vidljivih i nevidljivih neprijatelja, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da državani u njoj bude dostojana neprolaznog carstva Hristovog, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ove koji sada pristupaju svetom prosvećenju i za spasenje njihovo, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se oni pokažu sinovima svetlosti, naslednicima večnih dobara, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Ostanu saučesnici, zajedničari smrti i vaskrsenja Hristova, Hrista Boga naše, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se Amin. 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 Hrista krsti ste, u Hrista se obuko ste, Aliluja. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i nje i prisnoj i vo vijek i vijekov, amin. O Hrista obleko ste sja, Aliluja. Во Христа крести се ся, во Христа веко сте ся, Алилуја. Прокимен апостола глас речи, Господ, просветление моје и спаситель мој, кога ћу се бојати? Господе, заштетник живота мога, кога ћу се плашити? Господ, просвјешеније моје, i spasitelj moj, kogo uboju sja. Gospodje, prosvetljenje moje, i spasitelj moj, koga ću se bojati. Čitanje iz poslanice Rimljanima svetog apostola Pavla. Pazimo. Braćo, svi koji se krstismo u Isusa Hrista, u smrt njegovu se krstismo. Tako se s njim pogrebosmo kroz krštenje u smrt, da bi kao što Hristos uste iz mrtvi slavom očevom, tako i mi hodili u novom životu. Jer ako postado smo sjedinjeni sa oblikom smrti njegove, onda ćemo i sa vaskrsenjem, znajući ovo, da se stari čovjek naš razape s njime, da bi se uništilo telo grehovno, da više ne robujemo grehu. Jer ko umre, oslobodi se od greha. Ako li umre smo sa Hristom, verujemo da ćemo i živjeti s njim,
znajući da Hristos ustavši iz mrtvih više ne umire. Smrt više ne vlada njime, jer što umre greh, umre jednom za svagda, a što živi, Bogu živi. Tako i vi smatrate sebe, da ste mrtvi grehu, a živi Bogu u Hristu Isusu, Gospodu našem.